Sedite dole, vaš sam otac i Janko. Danas radimo reakciju na Jankovu novu pesmu koja se zove Janko YouTube, ne. Kako se zove? Pesma se zove YouTube scena. Mi ćemo sada da počnemo. Ja ću dati iskreno mišljenje o pesmi, vidjet ćemo da li je dobra ili nije. A inače, do sad nisam nikad radio reakcije, pa vidjet ćemo da li vam se sviđa, da li ne, vi ostavite like ako želite još. Gledat ćemo putem telefona, zašto da ne, ono. Lakše mi je ovako, bolje nam je kadar, možemo malo da šetamo, da izađemo, uđemo u kadar, nego onako da sedimo za kompom kao što svi reaguju. Janko, YouTube scena, official diss track video. Nisam znao da će ovo biti diss track, da vidimo šta nam je Janko imao da poruči. Možda je mene isprozivao direktno, možda je isprozivao baku, možda će ovo biti neka drama, možda je isprozivao muđu, možda muđenog ćaleta, brate. Dobro. Video unazad. Jel debug radija? Opa, vranje Janko tablice, to je to. Jeste debug, doktor. YouTube scena nikad nije bila veći shit. YouTuberi se tripuju i to je veći trip. Zašto je sve otišlo u kurac buraz, reci mi. Nisu smešni jer su smešni, ali su mi smešni svi. YouTube scena. Okej, znači za sad pesma kao pesma vozi po mom mišljenju, ali ne daje nekako neke konkretne argumente u smislu da je neko konkretno hteo da isproziva, nego je sve nas hteo da isproziva kako smo govna. Šalim se, ne, ali verovatno ono ti YouTuberi će se prepoznati o kome se radi u suštini. Za sad je okej, vozi, to je taj neki njegov fazon koji je do sad radio. Najbrža pesma mu, ja mislim, bila važi. Ovo je onako možda malčice sporija, ali u tom nekom njegovom fazonu, tako da za sad je okej. Nikad nije bila veći shit. YouTuberi se tripuju i to je veći trip. Zašto je sve otišlo u kurac buraz, reci mi. Nisu smešni jer su smešni, ali su me smešni svi. Više ništa nije kao prije. S YouTuberima moram da se bije. Kao s... Šta je ovo, brate, neka prozivka za Urketa? Mora da se bije s YouTuberima. Znam da je Janko ima nešto mi upalo u oko. On, Urke njega nešto... Da li ga je prank uvijel, je hteo da ga napadne, pa sad možda je ovo kao polu distrek na njega. Ko zna, brate, Janko će sigurno dati šta zapravo znači tekst ove pesme i to obrazloženje u nekom narodnom videu. Zmije, postali su ko zmije, buraz mora smršać jer pokriće te strije. Ne idem. Okej, ovo je možda neka prozivka za YouTubera, tebra koji igra PUBG, znači bio je PUBG u pozadini i kao debel YouTuber i sad. Na koga je to diss track, ja ne znam, jer ono, generalno ne pratim gaming, ali hajde da čujemo. Nigde dok ne kažem xd, takva crna priroda izguza vire igle, youtuberi se razbeže samo kad... Ovo je očigledno za Nixu, znači, to što je počeo da koristi steroide, tako da, za sad sam to prepoznao, znači, ovaj deo dissa je na Nixu. Znači, kaže, vire igle zato što koristi steroide. Kažem sikter, vidjeli su buraz moji kakav imam kliker. Džaba izbacu ješte sike, mušić ti je retar, daje ružne su ti slike. Ovo je Spider... Okej, ovo je za neku youtuberku, verovatno, koja, eto, slika se da bi dobila više lajkova. Ja ću tako da se izrazim, ja sam family friendly. Znači, slika se na neki drugačiji način, razumete. Ne mnogo dobro like, ali šteta što nema ni za tike. Ružne su ti slike. Ove Spider-Man mnogo dobar like, ali šteta što nema ni za tike. Svi mi kažu gdje si bre, ti bi tango. Hoćeš vucu sa mnom, kroz noge ti ja dam go. Ovo što rima... Jel ovo Simi? Daj, nemoj mi zesti, jel ovo Simi? Znam da je on snimao sa Simijem, buraz, Simi inače tu blizu mene, komšija. Brate, da li je ovo Simi? Znam da je on snimao sa Simijem i uglavnom ga pobedi. Bitango, hoćeš vucu sa mnom, kroz noge ti ja dam go. Ovo što rima, mnogo klempav je ko Dumbo. Kao Dumbo, ii. YouTube scena nikad nije bila veći shit. YouTuberi se tripuju i to je veći trip. Zašto je sve otišlo u kurac buraz, reci mi. Nisu smešni jer su smešni. Family friendly Janko, zašto? Pa ako si znao, znači sigurno si ti već predvideo da ću ja reagovati na ovu pesmu. Zašto si onda ubacivao takve reči? Ja sam family friendly, ne smiješ više to da radiš. Ako želiš da radim reakcije, mislim, boli tu, ali... Smešni svi. YouTube scena nikad nije bila veći shit. YouTuberi se tripuju i to je veći trip.
kupuju i to je veći trip. Zašto je sve otišlo u kurac, buraz, reci mi. Nisu smješni jer su smješni, ali su me smješni svi. Drugi vers. Svakim danom sve gore i gore. Poslušaj Narcezu, brate, vrati se u more. Narcezu, okej. Poznovi Italija, al opet nam je smoren. Ne brini se, brate moji, valjda bit će bolje, oći kurac. O, dobro, ovo je iz vrlo dobro poznate pesme, znamo već, mislim rekao je kako se zove, upozno Vitalija. Sad, Vitalije je jedan strani youtuber, ko je upozno Vitalija, na koga je ovo diz, brate? Nugato je upozno Vitalija, Miloš HD je upozno Vitalija, ko je još upozno? Da li je Serbian, na koga je ovo diz, tebra, ili je to možda kao... Ne znam, brate, ne možemo da te dešifrujemo, Janko Tevra, ne znam ko je još upoznao Vitalija, kad su bili na nekom odmoru sad, da li u julu, pa je Vitalij došao tamo u njihov hotel, znači, ko je to bio, Nugato, Miloš HD, ne znam ko je još, ajmo dalje. Pazi, ova obrve je sredila, super, super, dobro da se više setila. Gde ste, bre, ljudi? Šta se bre gubiš, priznaj da si slab, buraz, moj ne da se kurčiš, prosto kao pasulj, buraz, ti si ret. Brate, ja ne znam šta da kažem, pazi, on je upravo disovo Serbijana. Ne znam, Janko, iskreno, ja ću biti neutralan, ali ne znam, brate, Serbijan je na sceni 10 godina, snima Minecraft od 2000, ne znam koje, tako da ja ću čutati, znači, šta da ti kažem, čutaću. Isprozivo Serbijana, koliko ti je to pametno, ne znam, ja neću ništa reći, ali ono, buraz... Ne znam, da li imaš neki konkretni razlog za to, nastavljam. Priznaj da si slab, buraz, moj ne da se kurčiš. Prosto kao pasulj, buraz, ti si retard. I taj boni ti je njesra. Snimaš pesme, ne umeš da fleksaš. Mnogo jače grmi svaka moja pesma. Au, dobro, onda već mislim da je ovo zapravo više kao troll diss track. Bukvalno je sad baku isprozivo zato što je rekao kao baka prase. I kaže poni ti je sranje, šta je već rekao, nisam slušao, ček sekund. Je retard, i daj boni ti je njesrad. Dobro, dobro, ovo provaljujemo da je troll pesma, ali vozi u svakom slučaju, tako da Serbijan će ti oprostiti. Brate, troli pesmu, ljudi, ono. Sad nam je svima lakše, znači skontali smo da Janko troluje ovom pesmom, da ne proziva stvar, nemojte ga hejtovati. Snimaš pesme, ne umeš da fleksaš. Mnogo jače grmi svaka moja pesma. Ajde brate pali, beskorisni su ti tvoji tutoriali. Uveo sam ih nekad kad sam bio mali. Samo te lušim buraz, samo se šalim. Aha, dobro, dobro, znači šali se, šali se. I dalje voli tutoriali, ko snima tutoriali, brate? Cile, brat, Dule, ko još? To ti je to Balkan Tech, dobro, ne znam da li snimu tutoriale, ne znam, ne znam to se ja sprda malo jer sam ali, beskorisni su ti tvoji tutoriali, voleo sam ih nekad kad sam bio mali, samo te lušim buraz, samo se šalim. To se ja sprda malo jer sam brate sjela. YouTube scena nikad nije jača bila. YouTube scena kao nikad sada kida. Kidam buraz. Eto, znači šta sam vam rekao, ovo je moje prvo slušanje pesme. Sad je, brate, koliko je sati? Sati je, brate, kako? Već je 2:15, dobro, ja sam malo dužio ovo snimanje, ali prvi put slušam pesme, eto, stopirao sam, ispostavilo se da se samo šali, znači gotivi sve youtubere, tako i treba. YouTube scena kao nikad sada kida. Kidam kože Serbana s ranom snima. To se ja sprda malo jer sam brate sjela. YouTube scena nikad nije jača bila. YouTube scena kao nikad sada kida. Kida. Je li ovo kraj? Instagram Stefan Jankovicah, dobro, dobro. Debug radio, znači debug doktorirao. Bilo mi je neobično, znači stopirao sam stalno pesmu, mislio sam da Janko stvarno disto rekao, brate, celu scenu. I onda kad je već baku disao, bio sam u fuzonu, brate, nemoguće. I eto, na kraju je rekao da je naša scena najjača. Slažem se, buraz, najjači smo. Janko je dokazao da je zapravo naša scena najjača i vi kad pogledate, mi imamo jako puno kanala sa milion subscribera, koliko imamo 5-6 kanala, to je jako puno. Publika nam je sve jača i jača, sve nas više ima, tako da ljudi, to bi bilo to za ovu reakciju, sve o svemu, sviđa mi se pesma. Prvo sam mislio da je diss track, prvo sam mislio da je ozbiljan diss track, ali na kraju
Ovo je bio kao polu diss track troll i onda compliment track. U smislu, brate, da je na kraju rekao šalim se Serbo, Bako, sprnja je bila, najjači smo, idemo svi zajedno na milijardu Serbo. Šalim se, dobro, ne baš toliko. Ništa ljudi, to je bilo to za ovaj video, ako vam se svidio vi ga lajkujte, subscribeujte se na kanal, naša scena je najbolja. To je to. Zlatni brat vas ljubi, vrate, do sljedećeg klipa. Pozdrav. Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them. I swear to God that I came up, same stuff, never changed up. Taking shots, get your aim up, wanna play, get your game up. And I see you hating, so you know I gotta ask.